kako je sve u redu, život muškaraca počinje jako lepo, počinje u porodici, počinje, on započinje život kao voljeno dete, praktično kao voljeni sin. I život je tad lep, on se svodi na igru, na sigurnost i tako dalje, jednu bezbrižnost. I kad malo porastemo, onda muškarci počnu da čuju taj neki zov divnine, zov avanture. I onda kreće taj adolescenski period, kada oni kreću da istražuju, idu tu školu praktično divnine. Malo se otiskuju, još uvijek nisu samostalni, ali su malo otisnuli, već je tu društvo, već su tu razne zvrčke i tako dalje. I to ga priprema za sljedeću fazu, to je faza ratnika, kada on zapravo, sve to što je naučio svetu kroz taj eksperiment i tako dalje, on pokušava da primenjuje i uvek u toj, toj prvoj polovini života uvijek postoji neka, neki dečački san, neka ždaja, neki trofej koji on mora da skime da bi konačno na neki način zaokružio tu prvu fazu. I u ove tri faze on stalno napreduje. Dakle, napredak je nešto što je zapravo, život ide uzlaznom putanjom i zajednički imenilac u sve ove tri faze je uspjeh. Dakle, on je praktično pripreman za uspjeh. I svaka faza je logična. Ona se jako logično nadovezuje, odnosno ona je prva je priprema za drugu, druga je priprema za treću i to jako lepo ide, jako se lepo nadovezuje. I ove tri faze zajedno začinjavaju tu prvu polovinu života. I u toj prvoj polovini života nema misterije nikakve, sve misterije su otkrivene, muškarac, dečak, zna šta je život i tako dalje i tako dalje. Nema nagađanja šta se od nas očekuje. Sve je vrlo jasno, logično, kao na poputnoj traci. Rodiš se, ideš u obdanište, ideš u školu, pa onda srednju školu, pa fakultet, to ti sprema za posao i na poslu ređeš uspeh. I onda to sve tako ide dok ne dođeš do ono što Balašević kaže, do tvojih konja vranih, jeli, po livadama razigranih, kad ne osvojiš ono što ti je oduvijek bio san. Međutim, tada se svima desi nešto čudno. Nešto neplanirano, nešto što nas potpuno sruši. Ali takođe poziva na novo putovanje, a to putovanje je u tu takozvanu drugu polovinu života. Ne znam da li se sećate klasika Lewisa Carrolla, Alisa zemlja čuda. Alisa je pripadnik visoke klase, ona je dobro obrazovana, ona je lepo vaspitana, vrlo je logično. Njen identitet je potpuno zaokružen, ona zna ko je. I to je ono što čovek, što muškarac postane u te prve tri faze. Obrazovan, situiran, ukorenjen, uzemljen, ima stvari pod kontrolom. Međutim, zemlja čuda u kojoj ona upala je potpuno neobična. Njeni stanovnici su nevaspitani i deluju kao da su ludi. I to je ono kako izgleda druga polovina života. Kao zemlja čuda. Alisina osnovna verovanja su izazvana na svakom koraku. Njene vrednosti i kao rezultat Alisa doživljava krizu identiteta. Ona počinje da se pita, odnosno lomi se, da li da ostane verna onome što je naučila u školi, onome što je naučila u toj prvoj polovini, pre nego što je upala u tu rupu, zečiju, ili da se jednostavno prepusti ovim besmislicama,
dakle, besmislenim pravilima zemlje čuda, što je zapravo druga polovina života. A kako je sve počelo? Počelo je tako što se ona na obali reke posađivala, nije znala šta radi sa sobom, i u jednom trenutku je ugledala belog zeca, koji je bio obučen, koji je imao sat u ruci, koji je govorio i neko dežurio. Dakle, jedna potpuno suda, znači nešto što je neočekivano, nešto totalno dakle, jedna anomalija. Ne bi trebalo da tu postoji. Dakle, život je predvidiv, meni je dosadno i ja ovako hoću da bude do kraja života. Međutim, nešto se desi što je potpuno natera da postavi pitanja. I ta njena odluka da sledi tog belog zeca, da sledi tu anomaliju, zapravo je nju odvela do zečije rupe, a onda ta zečija rupa je odvela u taj svet u kome je sve moguće, u kome nema kraja njenim pitanjima i njenim začuđenosti. I zemlja čuda, kao što sam rekao, je metafora za tu drugu polovinu života. A beli zec je u stvari metafora za taj čudan, nesakidašnji događaj, za tu neku anomaliju koja potpuno uzdrma strukturu našeg života, koju smo izgradili u toj prvoj polovini, ogoli nas i dovede u pitanje naše identitete. I u realnosti to je uvek nešto bolno, to je uvek nešto, ne znam da li pratite Mandalorijana, to je uvek nešto što probije inače neprobojan i besprekoran oklop ratnika. To je uvek nešto što napravi pukotinu u tom zaštitnom zidu muškarca, koji je on podigao da bi se odbranio, odnosno da bi osvajao svet i probodio mu srce. Najveća opasnost ratnika nije poraz, već pobjeda. Jer kad ratnik sve pobedi, Nietzsche je rekao, onaj ko se predugo bori protiv čudovišta i sam postane čudovište. Iako predugo gledaš u ambis, ambis će pogledati u tebe. Nešto se mračno desi u muškarcu kad je uspešan. Borba sa zlom i uopšte uspostavljanje kontrole nad svetom u kome vladaju ovakve i onakve sile počinje da započinje nešto mračno u čoveku. Zlo polako počinje, kome se suprotstavlja, ono počinje da diktira atmosferu. Ono počinje da diktira kontekst. I odlučuje praktično o ciljevima naše borbe. I tako se mi polako pretvaramo u ono protiv čega se borimo. Da vratimo na priču o muškarcima koji se penju na najvišu kulu da bi oslobodili princezu od zmaja. On kad ubije tog zmaja, on postaje njen tamničar. Zato što praktično ona je spašena, ona nije svoja čovjeka. I to je cena borbe sa zlom. Svaka borba sa zlom odvede čovjeka u zlom. Dakle, Guevara, čuli ste za njega, ne znam da li znate šta je on bio po profesiji, lekar. Znate kako je završio? Na lekarskom stolu. Završio je kao komandant, dakle, onaj koji je odlučivao o streljanjima u Africi, dakle, masovnim streljanjima na stadionu, lekar. Čovjek koji je se potpuno predao revoluciji, potpuno je verovao da se bori za nešto ispravno, međutim, na kraju to čovjeka uzme i jednostavno pretvori u monstru. Kapetan Miller, Spasavanje redova Rajana je rekao, sa svakim čovekom koga ubijem, osjećam se da sam sve dalje od kuće. I praktično, vi znate, ako ste gledali film, njegova misija zašto je
Red O'Brien bio važan za njega jeste zato što je to, on, ako ga budu spasili, on ima pravo da se vrati svojoj ženi kući kao, kao muško, ne kao ubica, ne kao zločinac. To je ta ratnička realnost i to je, to je razlog zašto mnogi veterani nikad nisu došli kući, iako su došli fizički, nikad nisu se vratili svojim. Iste stvari i sa uspešnim ljudima. Što je čovjek uspešniji, on se sve manje vraća kao on, odnosno kao otac, kao suprug svoje kući, nego se vraća kao neko, neko potpuno treći. I nešto je potrebno da probije tu zmajevu krljuž ratnika i da ga uvode u to srce koje on potpuno zapostavio, da bi shvatio da ga on još uvijek ima. I paradoksalno je da muškarac u fazi ratnika, da bi mogao da napreduje dalje, njemu je potreban poraz. I u idealnom svetu, dakle, potreban mu je trn, potreban mu je poraz. I u idealnom svetu, taj poraz, ranije su taj poraz nosile muškarcima žene. Odnosno, ženska lepota. Čitajte poeziju i vi ćete vidjeti da su ranije, da je ranije ženska lepota na muškarce delovala totalno ono, kao, kao da su zemlji čudne. Dakle, potpuno pobilene. Dakle, ne znam... Nije, nije bilo toliko eksplicitno kao danas. Pa, bilo mnogo... recimo, evo, samo da... Dakle, kada žena sa lepim očima pogleda muškarca, on misli kao da je na sudu. Jer kao da ženska lepota ima sposobnost da prodre u muškarca i tamo napravi darma. Da on sam pred sobom se osjeća potpuno ovoljno. I ne znam, tu su muškarci, ali ženski pogled, značajan ženski pogled, bukvalno izaziva fizičku bolu muškarcima. Znači, kao nešto da preseče. I ako analizirate malo priču... Prije nego što je zapravo postao taj muškarac. Molim? Ženska lepota i pogled mogu da ga... Da, govorimo o dečaku, da, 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 da. Mislim, govorimo o dečaku, o čoveku koji je još uvijek nezrebao, koji, da. I nakon toga stvari, isto kao u zemlji čuda, dakle, stvari postaju nelogične. Kada muškarac krene da se, da ide za ženu koju se zaljubio, stvari počinju da budu nelogične. Više to nije ono, znate, predvidivo, nego stvari postanu nepredvidive. I, dakle, žena je ranije muškarcu stvarala krizu identiteta. Da li on da se drži svoje logike ili da se prepusti ovom svetu koji je prelep, ali je, on ne može tamo da ni početak ni kraj da vidi kako se to, kako to funkcioniše, jer potpuno je ja. Tako da, molim, možda zvuči seksistički, ali i iz perspektive muškaraca to tako izgleda. Dakle, potpuna enigma koja je za nas nerešiva i to je dobro. I ranije je ženska lepota mogla da jednostavno probije taj okop. Međutim, početkom 90-ih pojavila se Eva Herzigova i u ovoj reklami za Wonder Bra. I tada su žene shvatile da ima, da postoji ta moć ženske lepote. Kod Billboarda u Londonu, gde je bila ova reklama, su statistički najčešće bili sudari. I tad je krenula jedna svest kod žena da one posjeduju neku vrstu moći oružja, odnosno da su sposobne da svojom lepotom to naprave kod muškaraca. I onda je krenulo masovno, dakle, kao da je tržište bilo
preplavljeno ženskom lepotom. I kao odgovor na to, muškarci su razvili imunitet. Jednostavno, to ih više nije dodirivalo, odnosno, jednostavno su se desenzitivizovali, tako. I zato danas, dakle, šta god žene radile, imate da muškarci ne reaguju. Ili jednostavno više ne možete da imate nikakvu vrstu čak i provokacije. Nemoguće je ga izvući iz tog njegovog bunkera. Osim toga, žene danas ne cene muškarce koji se dive njihove lepote. Znači ti za žene svesne. I ti komplimenti više za njih ne znači ništa. I zato je danas jako velika retkost da muškarac zbog ženske lepote nastavi da sazreva. Dakle, muškarcima su danas bili potrebni drugačiji beli zečevi. Nešto što može da ih poremeti. Nešto što može da ih iščaše iz tog njihovog sveta u kome je sve logično. I obično to je serija događanja sa kojima ne može da izađeš na kraj. Sve veštine, sva znanja, sva snaga volje iz prve polovine života ne može ti pomogne uopšte. I tada muškarac dolazi do ivice svojih snaga i jednostavno doživlja poraz. I tad zaključuje da ne može sam. Dakle, ne zato što je stari, ne zato što je stariji, već zato što je se sreo sa mnogo ozbiljnijim igračima nego što je taj njegov neki zmaj, jeli, neki trofej iz detinjstva. Dakle, da postoje veći, ozbiljniji igrači od tih zmaja. I tako je bilo i za Thomasa Andersona. Njegov zmaj je bio taj korporacijski sistem, on je, gledali ste Matrix, vjerovatno, taj korporacijski sistem u kom je on živeo, životario, je bio njegov zmaj. On se u tom sistemu ponašao kao neka vrsta trojanca. Prepodne je doprinosio sistemu, a noću ga je rušio. Dakle, hakeri su ga, jel, pod tim piratskim nadimkom NIO. I njegov beli zec se sastojao od četa sa Morpheusom, devojkom se ekstetovirano belim zec koga on sledio i on se tamo sreo sa Trinity, koja ga je podsjetila na to njegovo traganje za odgovorom na pitanje prirode realnosti. I onda se sreo sa Newtonom Smithom i onda sad tu ide ta spirala, ide na dole. I tada kada se sreo sa njim, on je doživao nešto što je shvatio da on, da su to sad neke potpuno lude stvari, da je to nemoguće što mu se dešava, da nije moguće, dakle, kao da ga sve više poziva da... I ljudi u takvim trenucima se teško oporavljaju, neki gotovo nikada. A mene kao da je neko pronao na rukama kroz to iskustvo. Dakle, ja sam kao da je neko onako, ja uopšte nisam se raspao. I tad sam počeo ja da postavljam pitanje o prirodi realnosti. Do tad, znate, postoji razlika između religioznosti i duhovnosti. Religiozan čovek, mislim sad ne po definicijama, ali u praksi, religiozni ljudi su uglavnom teoretski ili običajno ili ritualno religiozni. Odrade nešto i tako dalje. Međutim, duhovni ljudi su ljudi koji su na jednom sasvim drugom nivou postojenja. I ja sam hteo da počnem da istražujem to, duhovnost, koja je stvarna priroda realnosti, kako je da li je moguće da ja mogu da imam taj spokoj i posle tog iskustva. I da tragam za tim.
Znači, ne u knjigama, već u sopstvenom, u mom ličnom iskustvu. To je nešto sasvim drugo. Međutim, ovo je bio samo beli zec, nešto što je napravilo pukotin. Zečija rupa je bila mnogo dublje iskustvo. A zemlja čuda prevazilazi svaku, svaku definiciju, dakle, to je nešto totalno, dakle, ne može ni se zamisliti. Ono što je za Nija usledilo, nakon njegovog belog zeca, bio je izbor. Izbor između crvene i plave pilule. Crvena značila idem u rupu i vidjet ćeš prirodu, realnost. A plava je značila ideš nazad na spavanje, zaboravljaš sve, život se vraća u normalu, jel, u ono što si ti naučio i to je to. I to je u stvari bio izbor između života gde istinu gleda non stop. S jedne strane i drugo je život poricanja, život iluzija. Okay. Nešto što je samo u glavi, što nema veze sa realnošću. I egzistencijalisti nazivaju ovaj izbor između autentičnog i neautentičnog života. I ovaj izbor nije lak. Ljudi koji biraju crvenu pilulu, ljudima sa strane deluju kao da su ludi. Ja se izvinjam, crvena pilula danas znači nešto drugo. Okay? Ona je totalno desničarska priča. Dakle, i povezane sa teorijama zavere i tako dalje, što ja smatram je stvarno jedna vrsta svoje vrste ludila. I uopšte ne idem u tom pravcu kad govorim o crvenoj pilulji. Ali je ta metafora iz ovog filma jako, jako dobra. Sa strane deluju kao da su ošibrcali, dakle, i neobuđenje je bilo potpuno bolno iskustvo, dakle, on je iz jednog toplog, situiranog života odjednom se probudio u nečemu gde je bio go, gde je bio mučen, gde je bio, razumete, gde ne zna ni gde je, ne možeš ni da počneš da mu objašnjaš, onda sledeće iskustvo je kao da ga puštaju, razumete, kao fekalije kroz kanalizaciju, on upada u neku dubinu, u neku hladnu vodu, ne zna da pliva, davi se, hvataju ga, moraju da, ne znam, u mišiće nadograđuju, bole ga oči jer ih nikad nije, boli ga glava, sve ga boli, e, to je buđenje. To je crvena pilula. I to je ono što se u četvrtoj fazi nudi čoveku, nudi muškarcu. Mogućnost da izabere da li će da sazna istinu sa svim njenim žuljanjima, sa svim njenim bolestima, sa svim njenim ludilima. I odgovornošću i bremenom, ili da nastavi da živi iluzije. I to je ta faza ranjivosti. Ne zato što mi odlučujemo da se malo otvorimo i da malo zaplačemo. Ne. Nego je to faza ranjivosti zato što je istina toliko ozbiljna. Da jednostavno razvejava svaku iluziju o meni kao nekom ko sam moćan, koji kontrolišem stvari, jer u prethodnoj fazi ja sam došao do direktora. Okay. Ja sam došao do, razumete, nekog svog vrha. I četvrta faza kaže, ti uopšte nisi direktor. Nego je priroda realnosti nešto sasvim drugo. Ovo prvo ti je bilo potrebno da ojačaš za ovo četvrto. A u četvrtom se sve ruši, sve meni. I tu
U toj četvrtoj fazi, i to ćemo pričati u sledeće četiri predavanja, mi učimo pet životnih lekcija. Moramo da ih stvarimo. I nakon čega, kada stvariš tih pet lekcija, dečak umire i rađa se muškarac. I to muškarcu je unutrašnji kompas ispravan. On se neće rasipati na milion mesta. Tačno znam šta radi. On je oslobođen da smisli onih šest nemogućih stvari pred očima. Dakle, jer to je priroda realnosti. On počinje da živi u toj realnosti koja je sve moguća. Ok, ako je takva istina u svetu, onda bolje da je ne znam kako. Tako je razmišljao Sajfer, koji je rekao neznanje božanstva. On je znao pravu priču realnosti, ovaj lik, ali jednostavno nije više mogao da je podnosi. Izdao je Morfeusa, da bi imao priliku da se vrati u sistem i da zaboravi sve. I da ponovo bude, da uživa u iluziji, koliko god ono traje. I taj izbor između crvene i plave pilule nije uopšte jednostavno. Zašto je Cajferov izbor privlačan? Pa prvo, živeti autentično, živeti u istini. Dakle, živeti sa istinom pred očima non stop uopšte nije lako. Neki ljudi koji shvate šta je istina u ovom svetu, krenu da pivu. Hoće da anesteziraju, hoće da zaboravaju. Ne znaju kako sa tom istinom da izađu na kraj i onda pokušavaju da izbjegnu to. Drugo, neautentičnost je norma. Većina ljudi jednostavno živi život iluzije i ako hoćete imati puno prijatelja, morate i vi. Ne morate, ali bolje ćete da se razumete. Ljudi poriču to što smo smrtni, to što starimo, poriču da smrt potpuno besmišljava svaku radost danas. Potpuno poriču. Ko će živi danas i da ne razmišljaju tim stvarima, zato što onda im ta ideja kvari radost. Molim? Slobodno. Ne treba da živimo danas i da... Ne, treba. ...sutra i bilo kako i smrti. Da, ali... obično kada dođe ova četvrta faza, i za muškarice i za žene, vidjet ćete, to se grebe rukama i nogama, samo da ono što sledi ne bude isto. Mi danas imamo takvu situaciju da ljudi jednostavno ne umeju više, ne znaju kako da ostane. Ono što kaže with grace, da zadrže dostojanstvo i u starosti. Nego, kad uđu tako neke godine, oni se potpuno osjećaju da je život njihov bezvredan i onda pumpanje, silikoni, ovo i ono, da bi se jednostavno i onda to kad se pretere u tome, one izgledaju, vi znate kako izgledaju. Ti projekti. Da, ali to nije život u sada. To je život... To jeste upravo iz straha, iz traume, iz... To je život koji se nije spremio za ono što sledi. Treća stvar, zašto je Cajferov izbor privlačan, jeste zato što sredina vrši pritisak. Mi se rađamo u svetu u kom se ljudima upravlja. Postoje sistemi kontrole koji upravljaju ljudima, jedan politički, drugi ekonomski, treći religijski. I to su sistemi koji vrše kontrolu nad ljudima. I sad,
različiti sistemi, različite stvari koriste da bi kontrolisali ljude. Šta mislite, čemu služi farma, parovi i te stvari? Upravo zato da se stavi pred ljude nešto što će oni da, dakle, kao neki matrix u kome oni žive, nemaju svoj život, a gledaju život. I kao navodno misle da ako glasaju da na neki način učestvuju u životu. Mislim, učestvuju u životu, ali ne svom, nego drugih ljudi. I ono što autentično straži, odnosno crvena pilula i istina, jeste da kreneš protiv većine. Da počneš da plivaš uzvodno. A oni koji se nisu to opredelili će se u tome sprečavati. Postoji jedan vic čoveku koji je hteo da vidi pakao i sad u jednom snu njega vodi anđeo i pokazuje mu, evo ovde su Nemci, tamo imate dvojicu, znači kazan sa Nemcima, jel, i dvojica sa vilama, kako ko hoće da pobegne, dvojica ga guraju nazad. Ne znam, onda ide kazan sa Francuzima, isto tako, ali ovdje ima pet takvih demona. I ide sledeći kazan, nema ni jednog demona okolo. Kažu, šta je ovo? Pa kažu, tu su Srbi. Kažu, pa što? Kažu, to nema ovih demona koji ga guraju. Pa kaže, čim neko od njih pokuša da izađe, ovi ostali ga povuku nazad. To je ta priča, neću sad kažem da je Srbi Balkan, recimo. Da, dakle, ljudi se, većina se bori da ne dođe do revolucije. Većina se bori da zadrži status quo. I četvrto, zašto je ovaj Sajferov izbor privlačan, jeste da se prelazak u autentičnost se čini kao prelazak u ludilo. I nama, i njima. Ali i nama. Zato što je to svet i način razmišljanja, način postojanja iz koje mi uopšte nismo. Nismo, moramo da učimo od početka. Jako je lepo, onako, u sloganima, jel, biti autentičan, ali, znate, i totalno cool izgleda kada nije uzima tu crvenu pilu, ali da li si stvarno spreman da vidiš šta sledi? Da li si stvarno spreman da čuješ šta je u stvari istina u ovom svetu? Moje glavno pitanje kao verujućeg je bilo, ko je taj Bog? Šta je to što on hoće od mene? I odgovor koji je došao i kod mene napravio bukvalno tektonski poremećaj. Odgovor je bio, ko hoće da zna. Dakle, u Delfima piše, dakle, upoznaj sebe, je tako. I za svakog ko je Bog, stoji pitanje ko sam ja. To su u stvari dva pitanja i dva odgovora koji paralelno se razotkrivaju. Jednostavno, neki ljudi uopšte nisu u stanju da žive sa odgovorom koji sledi, dakle, odgovor na to pitanje. Ne znam da li znate, ali iz Evanđelja imate Judu, imate Petra. Obojica su izdajnici. Obojica. Ali Juda se ubio, a Petar nije. Zašto? Zašto Juda nije mogao da živi kao izdajnik? Da, kad je shvatio ko je. A Petar je mogao, samo što je Petar mora da nauči kako da živi život plačući. Da proguta to, dakle, pesnik Auden je rekao, mi ćemo radije izabrati uništenje nego promenu. Radije ćemo umreti u svom užasu, nego se popeti na krst sadašnjeg trenutka i dozvoliti da naše iluzije izumru. Meni je moj beli zec otkrio samo delić realnosti koji mi je bio dovoljan da me dovede do te zečije rupe.
Ja sam doživljavao sebe kao nekog borca za istinu, za pravdu. Međutim, kad sam progledao, ja sam video da moja borba sa zlom je bila u stvari samo laž. Jer sam ja na kraju uradio zlo. Boreći se protiv zla, ja uopšte nisam video, ne samo začetak, nisam mogao da prepoznam da sam ja negativan lik. Da sam na kraju postao Kain, koji je samo brinuo o sebi. Nije ga bilo briga za brata. I ja sam morao da se poprem na taj krst sadašnjeg trenutka i jednostavno da dozvolim da ta moja iluzija u mene umre. I što sam više sledio tog belog zeca, ja sam se više gubio tlo pod nogama. Shvatio sam da sam pun ljutnje, pun gneva. I da sam iz tog gneva jako puno ljudi povredio. I svaki put kad bi imali priliku da mi kažu, moji prijatelji su mi rekli, sve si ti super pametan, sve to lepo, logično, ono, ali način na koji ti pričaš s ljudima, kaže, to je katastrofa. I mene je ovo sve stiglo. Ja sam se od tih njihovih izjava branio, rekao, dobro, ja sam takav sad kakav sam, kad bude došlo vreme da se menjam, ja ću se promeniti, ali način na koji je to došlo je katastrofa. Ja sam jednostavno bio u tom slobodnom padu i ja sam znao da treba da se menjam, uopšte nisam znao kako da se menjam. I međutim, ono što me je sačuvalo, što je bio moja najbolja, verovatno, karakteristika, prva istina, ljubivost i druga voljnost, ja sam bio voljan. Hteo sam da se menjam. Nisam znao kako, ali sam hteo. Poželao sam. I onda, spletom vrlo čudnih okolnosti, dogodilo se to da počnem da na neki način organizujem prvu grupu za oporavak od raznih stvari, koja funkcioniše po principu 12 koraka. Čuli ste za anonimne alkoholičare, ono kad sedu grupa, dele i tako dalje, i ostaju trezni. E, to je bilo, samo što ovde nije bilo alkoholičara, već ljudi koji su se oslobađali od bola iz prošlosti, rana i tako dalje, tako dalje. I to je bilo 2014. počelo, 2015. u januaru mesecu, mi smo došli do tog četvrtog koraka, kada se radi inventar, neka vrsta duhovnog inventara, gde ideš u prošlost i popisuješ sve čega možeš da se setiš se od trauma, ono što te čini ogorčenim, što još uvijek ne možeš da oprostiš, neke stvari koje se još uvijek plašiš, i tako dalje, i tako dalje. I ja sam tada, radeći taj inventar, po prvi put me stiglo ono od čega sam bežao celog svog života. Da skratim priču, to je, da ne pričam o razlozima zašto je tako, to je da sam u stvari kukavica. Da sam slabić. Da sam čovek koji glumi gnev da bi ga siledži ostavio na miru. Da je to u stvari samo maska. I da su svi moji uspesi u stvari bili maska da drugi ne vide da se ja plašim. I tad kad sam to shvatio i kad sam dozvolio da me to pogodi, da kažem, ok, ti si to, i nemoj da bežeš sad od toga, ok? Budi u tom, nemoj da sad ideš u novi projekat, nego budi u tom. Ja sam se od samog sebe zgadio. I plakao sam, znate one suze što skaču ovako. I usred tog preziva, samog preziva i tog odbacivanja samog sebe, opet dolazi ona ideja, znate, ono što sam rekao, isto stvarna. I rečenica je glasila ovako, kaže, eto sada vidiš sebe onako, konačno vidiš sebe onako, kako te ja vidim na oslovu. I vidiš da te ne ostane. U tom trenutku ja sam, to je sad ta priča gde ja nešto znam iz knjiga, a sada počinjem da doživljavam sopstveno iskustvo.
gde ono što sam čitao u knjigama sada počinje da bude potvrđeno u mom ličnom doživljenju. I nakon 23 godine religije, ja sam po prvi put doživio nešto što bih mogao da kažem da bi u stvari susret sa Bogom, sa nekim, sa tim živim. Ja, ne neka priča, nego te nedelje se to desilo u mojoj spavaćoj sobi. I tu se sve okrenuo, sve se okrenuo, moja teologija se promenila. Način na koji sam doživljavao sve, način na koji sam doživljavao sebe, sve počelo da ima drugi smisla, kao da je dobio boje. Sloboda koju sam doživio tim priznanjem je bilo neopisivo. Međutim, ono što me mučilo, odmah sledeće pitanje koje sam onako postavio samo sebi jeste kako ja sad nastavim dalje da živim, kao slabić, kao kukavica, kako ja nastavim dalje. Kako da budem muž, kako da budem otac, kako da budem neko ko je na poslu, ko je zaposlen, ko je... Kako budem muško? Kao kukavica. Jer mi to sad konačno definiše. Ja to sad prihvatam kao da je odlog ne krijem. I nema odgovora. Nema, ne, nego sad je to sad, nema odgovora na to pitanje. Međutim, ja sad polako ulazim u zemlju čuda, razumete? To je sad, došlo je letovanje, otišli smo u Pulu i čim sam došao, ja se javio lokalnom pastoru, svešteniku, da sam tu i ponudim se da imam propoved, ili tako. I prvi dan vraćamo se s plaže, trebali smo nešto kupimo i idu je najjeftinije mesto i onda odemo tamo i naravno tamo svi dolaze, nema mesta za parking, kružim jednom, dva put, tri put, nema ništa. I vidim dvoje nose kesti, izlaze napolje, muškarac i žena, da ih pitam, izlazite, kaže da, sledim mi njih polako kolima. Dođe oni do svog auta, počinje se pakuju, ja stanem sa strane uredno, upalim sva četiri žvigavca. I oni sada polako izlaze, ali izašli su tako da ja nisam mogao odmah da uđem, jer su morao sam sačekam da se oni pomere da bih mogao da utrem auto. U tom trenutku, kad sam ja zagrađen, iz ulice, jel, ulazi neki, šta je, nemam pojma, neki Borzan, Bordo auto, da je neki francuski, austrijski tablice. Sa njih petoro u kolima, sve mladi, ono, 20. godina. I stanu na to mesto. Ja na sirenu, žena izađe da se raspravlja s njima, pa kada da ne vidi da smo mi tu. Izlazi vozač, smeška se, kaže, nismo vas videli. I odlazi. I meni padne na led. Žena uđe kola, odemo mi, napravimo još jedan krug, nađemo parking, parkiram ja, kažem ja njima, ajte vi, sad ću ja. I odem do auta i razbijem moj intervizor. Ok, razumete šta znači gnev koji je, ok, znači to sam ja. I dolazi sreda, pastor me nazove,